Prema podacima Komesarijata Ujedinjenih nacija za ljudska prava u ratu u Ukrajini od 24. februara do 26. decembra poginulo je 6.884 civila, uključujući 429 mališana. Naznaka da će se postići mir između Moskve i Kijeva nema. Tačnije, širom Ukrajine juče su se čule sirene za vazdušnu opasnost. Kreml je odbacio mirovni plan ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog od 10 tačaka i saopštio da predlozi za okončanje sukoba moraju da uzmu obzir trenutnu realnost, uključujući onu vezanu za pridruživanje 4 ukrajinska regiona Rusiji. Da li je napad na Ukrajinu posljedica ili uzrok moguće podele sveta? O tome razgovaram sa Darkom Obradovićem iz Centra za strateške analize i Nikolom Antićem iz Instituta za nacionalnu i globalnu bezbednost. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dobro jutro vam želim. Pa da krenemo od ovoga iz najave. Da li je, dakle, ovo realnost, ta ulazak 4 regiona u sastav Rusije? Da li je realnost? Da li je realnost? Pa kao što vidimo, realnost jeste. A kako će se sve završiti, to je još uvek upitno. To još uvek ne znamo kakav će biti ishod. A da li je realnost da se tako završi? To ostaje da vidimo. Znači, da pravimo procene je jako teško. Od Hrista proroka nije bilo, tako da se ja ne usuđujem da pravim takvu procenu. Procene smo pravili, evo, skoro pre godinu dana kada je počeo rat. Mnogi nisu napravili dobru procenu. Ali evo, šta vi mislite? Da li je ovo može da bude... Od početka agresije Ukrajina je vratila 50% teritorije, oslobodila. A ti Kalašnjikov referendumi koji su organizovani, dakle, nemaju nikakvu pravnu snagu, niko ih nije priznao. Samim tim ostaje pitanje, dakle, kakde će se zaustaviti linije, jer ovdje imate mnogo promenljivih. S jedne strane, ceo industrijski potencijal najrazvijenijih država sveta stoji iza Ukrajine. Dakle, Ukrajina je dokazala da ta vojna pomoć ima neku svrhu, dok sa druge strane, slažem se sa kolegom Antićem, dakle, jednostavno Rusija nema kud. I to ne zato što su oni moćni, nego zato što bilo kakvo primirje za Rusiju znači stavljanje zvaničnog pečata da su postali regionalna sila. Jer je definitivno da Ukrajina neće pripasti Rusiji. Broj dva, Rusija je dokazala da ne može da ima pravo veta za širenje međunarodnih organizacija čiji nije član. I to se na ovom tragičnom primjeru za celo čovječanstvo vidi. I treća stvar, ostaje sada gdje će se linije zaustaviti, to niko ne može, dakle, ni kratkoročno, ni dugoročno da kaže da li je to zaista tako, jer, kažem, opet imate mnogo promenljivih koji ne zavise ni od Rusije, ni od Ukrajine. Pa dobro, a ko je, evo kada... Mogu samo ja da... Može. Prva rečenica, Rusija povratila 50%... Ukrajina. Da, ova Ukrajina povratila 50% ovoj teritorija. Gde je povratila 50% teritorije? Pa u Ukrajini. Pa gde? Koje su to teritorije? Pa Sumska oblast, Harkivska oblast, dole deo Donjecka, Rusija kontroliše valjda jednu trećinu. Ako se sećaš posle pregovora u Turskoj, mirovnih pregovora u Turskoj koji su trebali da budu, te oblasti gore sa početka vojne operacije su napuštene prema tim pregovorima, je li tako? Nije, videli smo snimke rasula ruske vojske. Kakvog rasula? Pa rasula, oni su puškom isterani. Kojom puškom? Znači, bili pregovori u Turskoj. Pa se pregovori završili, pa se oni povukli iz tih oblasti, Sumska oblast, Harkovska oblast, taj deo oko Kijeva. Mislite, niko ih nije isteralo, sami su se povukli. Nego bili pregovori, dogovorili da se oni povuku odatle. Rusi, ovi Ukrajinci rekli da će da ispune nešto što nisu ispunili zato što su ubili jednog od pregovarača koji je bio tu pod optužbom da je bio ruski špijun, i onda se rat nastavio. Ono što su uspjeli da povrate, uspjeli su da povrate deo u Harkovu gore gdje su ih isterali oružjem, i uspjeli su da povrate deo u Hersonu koju su Rusi napustili. Ali to nije 50% teritorije, to je možda nekih 4,5 do 5% teritorije koju su uspjeli da povrate oružjem. Jedna stvar. Dobro, povraća se teritorija i ispravljena. Druga stvar, rat koji se vodi sa ciljem. To je još Klauzevic rekao, da je rat nastavak politike drugim sredstvima.
Rat se vodi sa ciljem da se suparnička strana, odnosno političko rukovodstvo te ove strane, privoli da prihvati one ciljeve zbog kojih se rat vodi. To se ne radi tako što se osvajaju teritorije, nego što se lomi odbrambena moć te zemlje. To znači da joj se nanose gubici nepovratni u ljudstvu, da joj se nanose ove gubici u tehnici, a faktor vreme i prostor su deo ove oružane borbe koje stoje u uskoj dinamici sa ova prva dva faktora, ali nisu presudni. I to najbolje vidimo, recimo, na operacijama koje su vođene na ovom Harkovskom ratištu i na ovim operacijama koje se sad vode u ovoj samom Bahmutu. I taj Bahmut ili Artiomovs, kako ga Rusi zovu, jeste paradigma celog rata u ovoj Ukrajini koji se događa. Tog besmisla, znači, gde se ljudi bukvalno šalju u mlin za mlevenje mesa. Ali ovde je i dalje poenta. Setite se desanta na Hostomelski aerodrom. Dakle, tu su postradale ruske specijalne jedinice. Oni, dakle, nisu tu. Tako je, bilo je puno zarobljenih ljudi. I druga stvar, kolona pred Kijevom, koja se negde u martu raspršila zato što je bila presečena. I ono što je... Nikad nije bila presečena. Pa, jednostavno se raspršila, otišli su put Belorusije, pregrupisali su snage. Nakon pregovora, Darko. To sada mi čujemo da je nakon pregovora. Ako pogledate Harkov, Izium, Sumi liniju pa dole do Bahmuta, dakle, to je jedna linija za koju će Rusi reći da su oni izravnali tobože front, a Ukrajinci će reći... A šta biste vi rekli u četiri stavke 2022. godina ratu u Ukrajini? Šta smo prošli? Dakle, ovako po četiri stavke, šta smo videli? Dakle, videli smo da Rusija više nije velika sila definitivno. Dobro. I to ne zbog rezultata na bojnom polju, koji su katastrofalni, nema sumnje. Za Rusiju? Da. Mi to nismo, jer niko nije očekivao da će druga armija sveta 10 meseci da se... Imamo razorenu zemlju potpuno. Pa, imamo, ali zemlju koja je prva posle 70 godina zaustavila rusku vojsku u Evropi i ne zaboravite da je to druga najsiromašnija država Evrope. Ono što imamo dakle pod jedan Rusiju koja je srušila mit o sebi kao nekoj velikoj sili, jer nije dovoljno da imate nuklearno oružje da biste bili velika sila. Ovo govorim sa aspekta savezništava, mogućnosti da utičete u multilateralnim organizacijama. Ti kapaciteti su u Rusiji daleko manji nego što su bili pre 24. februara. S druge strane, bitna je isto stvar, koja opet ne ulazim, Nikola je mnogo stručniji za borbena dejstva. Druga bitna stvar je obnova transatlantskog partnerstva, dakle ono što je Trump narušio sa Evropom, sada se to povratilo. Vi imate, dakle, povraćaj vrednosti kao takvih u srž diplomatskih odnosa. Ranije toga nije bilo, bilo je to dosta poljuljano. Setite se krize NATO-a kad je Macron rekao da je NATO klinički mrtav, NATO se proširio za još dve članice. Dakle, primarni ruski strateški cilj je bio sprečavanje širenja NATO-a. Da li je u pitanju Balkan, da li je u pitanju Ukrajina, Moldavija, Gruzija, nije važno, to im je cilj. Oni taj cilj, ljudi, šta god da se desi u Ukrajini, nisu ostvarili jer su Švedska i Finska postali članice NATO. Treća bitna stvar, afirmisalo se globalno liderstvo Amerike. Još nisu postale članice NATO. Nisu još uvek, očeka se Mađarska i Turska. I globalno liderstvo Amerike, zašto ovo govorim? Otkad je počela korona, dakle, imali smo tu borbu velikih sila ko je globalni lider. Amerika je, dakle, sa onom posetom Zelenskog, sa preko 100 milijardi doniranih dolara, dakle, pomoć i Ukrajini, rekla mi smo jedina svetska supersila i globalni lider, poslali su poruku i Kini i Nemačkoj i svima, gde kažu mi imamo sposobnost rešavanja globalnih kriza, najveći smo donatori bili vakcina na svetu, sada smo najveći donator u slobodnom svetu kada se govori o, dakle, sukobu, i ovo govorim zato što je ovim Amerika poslala poruku na Indo-Pacifik i rekla svojim saveznicima, Filipinima, Tajvanu, Japanu, Južnoj Koreji,
Amerika je pouzdana velika sila, mi ćemo vam pomoći, branit ćemo vas kao što smo pomogli Ukrajini. E, to su bitni procesi, kad ste me pitali da svedem na nekoliko tačaka iz kog razloga. Jel mogu i ja? Dakle, globalno liderstvo Amerike više postalo neupitno sigurno za još koju godinu i to je ishod ovog sukoba. Da li će ovaj sukob trajati 5, 10, 15 godina, apsolutno više nije bitno sa stanovišta ovih nepovratnih procesa. I najvažnija četvrta stvar, energetska tranzicija, dakle, kakva će biti, znaćemo sljedeće godine, ali ono što je ključno, dakle, evropske države su shvatile da nepouzdani snabdevači poput Rusije, dakle, jednostavno će biti zamenjeni. Tako da to su neke četiri stvari. Vidjet ćemo i koliko će trajati. Pa, niko ne zna, sljedeće godine ćemo znati da li to funkcioniše. Da. Vi, puno, da kažete, kako ste vi videli? Puno stvari je pokrenulo, pa ne mogu da, nisam prosto stigao da zapamtim sve, ali evo samo nekih... ali imate i vi svoje tačke. Da, nekoliko koje su ključne. Znači, Amerika pokazala da je velika svetska sila i da je spremna da zaštiti svoje saveznike. Način na koji štiti svoje saveznike u Ukrajini trenutno, ne do Bog da niko nikoga štiti na način na koji Amerika sad štiti Ukrajinu. Evo samo nekoliko primjera. U borbenim dejstvima postoji jedno pravilo koje se zove pravilo zlatnog sata. Dobro. To pravilo znači da se ranjeniku koji se nalazi u ovoj stanju potrebe da mu se pruži prva pomoć, ta prva pomoć ako ne dođe u roku od jednog sata, posle više nema svrhe, znači ishod je najverovatnije letalan. Zašto ukrajinska vojska u ovom trenutku ne može da pruži svojim ranjenicima pomoć u roku od tog zlatnog sata je taj što nema tehniku sa kojom može da preveze ranjenike od fronta do ove linije gdje se nalazi bolnica, a to nema zato što svoje transportere, guseničare, ne može da koristi za pomoć ranjenicima, nego mora da koristi za pomoć za doturanje naoružanja i municije u sam Bahmut. A to je zato što donacija koju su dobili od zapadnih zemalja u ovim oklopnim vozilima i transporterima je na točkovima. A na točkovima je zato što su jednostavno potrebe tih zemalja Velike Britanije, Poljske, Nemačke, Amerike, koja je davala tu donaciju ukrajinskoj vojsci drugačije od potreba koje su za ukrajinsku vojsku i za rusku vojsku, pa oni ne prave transportere kao guseničare, nego prave transportere kao točkaše, što ima veze sa onim faktorom prostor. Jer u Ukrajini kad padne kiša, napravi se živo blato i točkaši prosto ne mogu da idu. Dalje, vi ste nekome dali oklopni transporter, ali uz taj oklopni transporter moraju da idu rezervne delove, moraju da idu majstori koji će to da servisiraju, da održavaju. Na koji će da kažete drži vodu dok majstori... Kupili su im samo neko kratko vreme od mesec i po dana i to sad što su dobili je obična gomila gvožđa koja stoji na jednom mjestu. Ali kažete vi kako vi vidite prethodnih godina dana? Recimo, sistem Patriot kome se sad priča. Fama se napravila o tome, ne znam, svuda u celom svetu. Ljudima daju jednu bateriju tog sistema, Patriot. Sistem je proizveden 80. godine. U rangu je ruskog onog sistema, starog S-300, bez modifikacija. Kad je postojao Sovjetski savez, u ukrajinsko vojište je branilo 1200 baterija sistema S-300. Znači, da bi pomogli Ukrajincima da zaštite svoj vazdušni prostor, moraju da im pomognu tako što će da im daju 1200 baterija tog Patriota, a ne jednu bateriju. Toliko što se tiče pomoći. Dalje, Rusija nema mogućnost da sklapa savezništva, kako si rekao, sa ostatkom sveta. To možeš da vidiš kako nema mogućnost na osnovu BRICS-a, to možeš da vidiš kako nema mogućnost na osnovu ŠOS-a, to možeš da vidiš na osnovu toga kako ovi bliskoistočni proizvođači nafte i gasa neće da sarađuju sa tom velikom hegemonom Amerikom i kako ne ispunjavaju ono što se od nje traži. Tako da ono što smo vidjeli tokom ove
ove godine, a tek ćemo da vidimo i u Evropi, jeste da je kaubojevoj kobili puko kolana. Da su kola okrenula nizastranu. I da će sve više i više da idu u ovaj nizastranu. Pričate o sledećoj godini. Da. To što je Evropska unija donela odluku da neće da kupuje ruski gas od Rusa, kako ti kažeš, kao nepouzdanih snabdevača. A ljudi ne da su bili pouzdani, nego nijednog trenutka nije bilo prekida gasa do onoga trenutka dok Evropska unija nije rešila da taj gas ne uzima. Ta priča ponovo ne stoji. I Evropska unija, odnosno pre svega Nemačka, onda i Francuska i sve druge zemlje su već krenule sa deindustrializacijom svoje privrede. Već su krenuli da ih napuštaju veliki privrednici. Tek će da se dešava. Sve više i više će da beže iz prostog razloga. Samo da vidimo šta će tek da se dešava. Ovde ako smem, samo jednu bitnu stvar da kažem. Znači, ova nemačka ekonomija je svoj privredni rast zasnivala na jeftinom ruskom gasu i ruskom tržištu. Znači, vi od Rusa kupite gas, proizvedete visoku tehnologiju i tu tehnologiju po skupoj ceni prodate Rusima. Sada ste se odrekli tržišta od 118 miliona stanovnika, odrekli ste se tog gasa, taj gas sada hoćete da uzimate iz Azerbejdžana, koji ima 0,5% svetskih rezervi gasa. Ovde je suština drugačija. Jedna Holandija ima 0,3% svetskih rezervi gasa, a i dalje uvozi gas iz Rusije. Suština je... Katarski gas. Taj katarski gas treba nekako da stigne... Kroz Ormudski prolaz. Ali je suština vrlo jednostavna. Dakle, cena gasa je ponovo u padu, a u ovoj krizi cena gasa nije dostigla cenu iz 2008. kada je bila svetska ekonomska kriza. Čisto da znamo da gas nije neka specifična sada stvar bez koje, ako ne dolazi iz Rusije, se neće moći. Dakle, to definitivno nije slučaj. Energetska tranzicija je u toku. Ja verujem da će to biti rešeno, ali nismo ovde radi gasa. Ovde je suština oko tog čuvenog BRICS-a o kome se priča. Dakle, to je jedna zanimljiva ekonomska statistika, ali ništa dalje od toga. Zbog kog razloga? Dakle, Južna Afrika, Brazil i kako se kaže Rusija su države koje čine kao taj BRICS, a koje imaju manju ekonomiju nego što su imala je 2013. godine. To je pod jedan. Dakle, imaju ekonomski pad, još uvek im privrede nisu na nivou 2013. godine. Indija i Kina. Indija dakle sarađuje sa Rusijom kada je u pitanju energetika i kada je u pitanju oružje. Ali kada su u pitanju indijsko-kineski odnosi, Indija sarađuje isključivo u skladu dakle sa svojim interesima sa Amerikancima u okviru kvadrilateralnog bezbednostnog dijaloga. Zašto ovo govorim? Tamil Nadu, provincija u Indiji, je postala bogatija za najpoznatiji brend mobilnih telefona zato što se Kina našla u krizi zbog one nula COVID-a i svega. Došlo je dakle do krize u snabdevanju i posle 40 godina Kina neće biti glavna fabrika sveta. To su procesi. I Indija, dakle, ako ih posmatramo, ona će uvek igrati sa Amerikancima kada je u pitanju njena regionalna bezbednost, ali što se tiče Rusa, oni neće narušavati te odnose, zadržavaće koliko mogu najbolje za sebe. To je ona strategija premijera Modija sever-jug. Međutim, ove godine se prvi put desilo da je na inicijativu Indije otkazan godišnji sastanak Putin-Modi, što dakle može se tumačiti ovako ili onako. Ono što je definitivno sada, svet jeste multipolaran. Ova agresija pokazuje... Je li sada vreme za opredelje? Je li došlo vreme svrstavanja? I da li je 2022. godina, da kažemo tako, samo predvečer je većeg svetskog sukoba ili možemo da očekujemo i neko razrešenje 2020? Pogledajte, dakle, 19. vek je bio vek proizvodnje, 20. vek je vek prilagođavanja i 21. vek vam je upravo ovo što ste vi rekli u pitanju, vek orijentacija. Kako se... Svrstavanje, sve je tako. Tako je. Mi mora da se orijentišemo, ne samo mi, nego sve će se orijentisati. Pogledajte činjenicu. Petromonarhije doniraju
milione, stotine miliona za ukrajinski energetski sistem, dok istovremeno nisu uvele sankcije Rusi. Hoću da kažem da sada svako traži svoje mesto u ovoj novoj podeli karata, ali neće to biti podela karata tako što će Kina i Rusija da formiraju zone uticaja, nego će biti podela karata kao nova šansa. Dakle, ako Jermenija u ODKB-u traži nove aranžmane sa Amerikancima, ako Kazahstan je poslao pomoć Ukrajini u vrednosti, ne znam sad koliko, u svakom slučaju je velika neka vrednost bila za pomoć elektroenergetskom sistemu. Kazahstan je član Ruskog odbrambenog saveza. Ako on pomaže Ukrajinu, a graniči se sa Rusijom, ako imate sve veće i intenzivnije kontakte ovih centralnoazijskih republika sa Narodnom republikom Kinom, pa ljudi, pa ko je onda tu na dobitku? Na dobitku će biti Amerikanci, jer su dokazali svetsko liderstvo zašto su supersila. Kinezi, ako budu pametni i ako ne budu imali tu prorusku neutralnost, mogu dakle lako da se pozicioniraju upravo na onim prostorima koje je Rusija kontrolisala nekada i ući će dakle u koliziju sa Rusima prije ili kasnije. Čuli ste kineskog ambasadora pri Evropskoj uniji juče i dao intervju. Rekao je, bit će ovo teška godina za kinesku diplomatiju. Dobro, jeste vi pesimista kada govorimo o završetku rata? Jesam, ja iskreno ne vidim parametre da se rat može završiti. Vi ste optimista. Da, ja sam optimista iz jednog vrlo prostog razloga. Znači, Ukrajinci su izgubili jako puno nepovratnog ljudskog faktora u ovoj specijalnoj vojnoj operaciji koja traje, evo sad, skoro malo više od ovih 10 meseci. To je cifra od nekih 450.000 ljudi, znači ne računam ranjene, računam samo mrtve. Od toga su izgubili 150.000 samo od septembra ove godine. Sa druge strane, imaju 1,5 miliona ljudi oko Ukrajine na nekih 1800 kilometara polazne osnovice sa kojih može da krene potencijalna ofanziva. Od toga je 520.000 stacionirano u ovoj Belorusiji. Ovo ostalo je na Krimu i u ovoj Belgorodskoj oblasti. Naziru se tri moguća operativna pravca. Jedan operativni pravac je prema Kijevu sa severa, drugi operativni pravac je Belgorod-Harkov, opet prema Kijevu. Treći operativni pravac je ovaj koji je već stari, znači Donbas, Bahmut i dalje prema Dnjepro-Petrovsku. I četvrti operativni pravac za koji ja mislim da će da bude težište ruskih ofanzivnih operacija koju očekujem da će da počnu tamo negde od 18. januara pa do sredine februara, koji će da ide preko Hersona, Nikolajeva, jedan krak će da ide dole prema ovoj Odesi, drugi krak će da ide gore prema Ivano-Frankovskoj oblasti i gore prema Lavovu. To je ono što Rusi očigledno planiraju. Kako će da teku te njihove operacije, ja da procenim ne mogu. Ko će staviti na kraju tačku na ovaj sukob? Onaj ko bude dobio na vojnom polju. Onaj ko bude dobio, odnosno ko bude napravio prevagu na vojnom polju, taj će da stavi... Vi prije ne vidite treću stranu, vi vidite Rusiju i Ukrajinu u tome. Ne, vidim Rusiju i Ameriku. Znači, Ukrajina u celoj toj priči... Vidite Rusiju i Ameriku. Kako da vam kažem, Rusija u celoj toj... Ova Ukrajina u ovoj celoj toj priči je objekat onoga što se događa između ove Rusije i ovaj... Rekli ste onaj ko dobije rat, je li tako? Nagovorio Vladimira Putina na taj rat. Ko može da dobije? Šta znači da dobije rat? Onaj ko bude odneo prevagu na ovaj bojnom polju. Zašto vidim Rusiju i ovaj... Šta znači prevaga? Šta bi trebalo se desiti da Rusija dobije rat, na primjer? Ko bude uništio protivničku stranu da više nije sposobna da vodi rat? Znači, kad se u mozgovima ukrajinskih vojnika bude prelomilo da više nisu sposobni da vode rat i da taj rat koji vode ni oni sami ne znaju zašta vode, tog trenutka će moći da se sedne za pregovarački sto. Šta će da dobije Ukrajina u tim pregovorima ili šta će da dobije Rusija, zavisi od toga koliko Rusija bude vojno napredovala na tom faktoru prostora.
A zašto kažem da je Ukrajina ovaj objekt i da Amerikanci vode celu tu priču? To pričam zato što se ovaj rat od maja meseca ne bi vodio da nema tog materijalnog faktora naoružanja i vojne opreme koja dolazi sa ovog zapada, to je jedna stvar. A druga stvar je način kako se vodi Bahmutska operacija sada. Znači, vi imate jedan mali grad koji nije od strategijskog značaja, nego operativnog značaja samo za deo tog fronta koji se odnosi južno na ovu na Avdejevku i ovu Mariniku i koji se odnosi gore severno na Krematorsk i kako se zove... Lisičansk. Ne. Slavjansk. Slavjansk. Da. Znači, padom Bahmuta će da padnu ta dva, odnosno ta četiri grada. Ali to nije strategijska prednost. Znači, strategijska prednost Rusi mogu da je dobiju tek na ovaj Dnjepropetrovsku gore. Vi branite taj jedan mali grad gde ima 20.000 ljudi, ne više, koji je sa tri strane ovaj okružen. I pritom se Rusi nalaze na svim visinskim tačkama. Znači, imaju grad ovako kao na ovaj dlanu. Melju ih sa artiljerijom. Znači, Wagner... Šta radi? Uđe, dođe do neke linije, tu se zaustavi, krene da se povlači, Ukrajinci pomisle, aha, nemaju više ovu ofanzivnu sposobnost, krenu da ih gone, kad krenu da ih gone, budu poklopljeni sa ruskom artiljerijom i ljudi ginu, znači stotine, 200 ljudi dnevno. Na 100-200 ljudi dnevno koji su mrtvi, imate 300 do 400 ranjenih. Uvek je odnos 1:3, 1:4. Znači, vi ste nepovratno izgubili 500 ljudi. Sama činjenica, znači, nema ni jednog vojnika na ovom svetu od najnižeg starešine podoficira do najvišeg starešine generala koji može da opravda jednu takvu operaciju. To jednostavno ne postoji. Vojna veština to ne poznaje. A vi uprkos tome branite taj jedan grad koji ne može nikako da se opravda sa onim što žrtvujete da bi ga branili. Da se razumemo. Ko će staviti tačku? I samo da završim, još nisam završio. Nisam reč rekao, pobogu. Dobro, ajde. Nisam reč rekao. Bahmut je jedna, dakle, marketinčka operacija, dakle, bez ikakvog značaja i loše to ide po Ruse, mnogo to dugo traje. Dakle, ja apsolutno ne verujem da je Rusija više u sposobnosti da digne milion i po obučenih, sposobnih, uvojčenih vojnika. Znači, mi smo videli da su sa ovim regrutima izazvali... izazvali opšti nered. Ti, dakle, njihovi mobilisani su napravili više nereda na bojnom polju i to vidimo na osnovu... Još nisu ušli u bojno polje. Dakle, u ovom trenutku imamo scenario po kome će, dakle, doći do određenog narušavanja moći u okviru samog Kremlja. Vi vidite da Kadirova nema nigde da se javi, a galamio je, pričao je da će on lično da uništi američku vojnu pomoć. Setite se, dakle, šta je pričao Medvedev. Kaže, ako pogode Krim, mi ćemo se osvetiti, uništit ćemo, kaže, sve pošiljke. Ja više ne mogu da izbrojim koliko su Himarsa uništili, ali su uništili više nego što je Ukrajina dobila. Tako, čisto na jednom broju mi vidimo kako ide ta ruska ratna propaganda. U ovom trenutku sada, dakle, Putin će se opredeliti da vodi rat iscrpljivanjem. Ovo što je Nikola rekao, jeste suština sada, prvi ruski plan je bio da obezglave Ukrajinu u brzom blitzkriegu. To je propalo. Drugi sada plan koji oni vide u sledećoj tački, iznurivati Ukrajinu, zamoriti demokratske države, pošto Putin kad kaže mobilizacija, on potpiše dekret i to je mobilizacija. Ali svaki dolar i euro pomoći koji ide u Ukrajinu je demokratska procedura. I oni sada igraju na slabosti demokratskih društava da će umoriti zapadnu javnost. Dobro igraju. Ne igraju dobro jer su njihovi planovi propali. Ne igraju na to. Ne igraju dobro iz kog razloga. Ovakva pomoć i sigurno nije bio deo ruskih kalkulacija. Verovali su da će gaz biti dovoljna poluga da, dakle, obeshrabri evropske države da ovako uzmu jak stav prema Rusiji. Setite se da na svaki ciklus sankcija
vi imate savu nesuvislih saopštenja ruske diplomatije, gde vi zapravo vidite da njima sankcije smetaju. Jer da im sankcije ne smetaju, oni ne bi pretili. Kada vam ruski ambasador u Srbiji kaže, u slučaju sankcija, kaže, bit će socioekonomskih posledica. Pa šta ti nama pretiš ovde? Zbog čega ti pretiš jednoj zemlji koja ti nije uvela sankcije, koja će sigurno imati posledica možda zbog toga i sada ćeš ti da pretiš njim. E onda ako vidite da se bore za Srbiju da im ne uvede sankcije, onda vam je jasno koliko njih sankcije bole i kakvu im štetu prave. Izvini, samo da kažem još jednu stvar. Ove sankcije nisu usmerene na ruski narod. Usmerene su na pojedince i entitete koji su se, dakle, obogatili, odnosno koji sada finansiraju taj rat. Magnitski zakon, za koji verujem da će biti usvojen u Srbiji. Čekaj, bre, daj dakle, da se vratimo na ovo pa poslu. Mapirao stvari. Ja nisam, dakle, vojni stručnjak da idem od Bahmuta do Lisičanska i Siverska i tako dalje. Dakle, ja govorim onako kako vidimo kad se udaljimo od Ozgo. Jel socioekonomske posledice ne postoje u celoj Evropi? Ne postoje. Nemci su dobili 14. platu. Čekaj, evo, 20. Čekaj, decembra su Nemci dobili 13. i 14. Koliko vlada, platu. Koliko vlada je se promenilo u Velikoj Britaniji tokom ove godine koja sad izlazi? To je svojstveno Velikoj Britaniji, dakle, otkad su ušli u tu krizu i opet koliko se stabilno... vlada se promenilo? Ali koje godine se promenilo to nije nestabilno. Toliko vlada? Nego šta je to? U Rusiji da se promeni promena Putin, imali nije... bismo građanski rat. Čekaj. Promena vlada nije nestabilna. U demokratskom društvu nije. Aha, nije, dobro. Problem je u Kini, na primjer, ako se promeni politbiro, mogu da imaju građanski rat na ulici zbog unutrašnje kolapsa. Stani, to je, pusti, to, na primjer, problem. Pusti Kinu, ali u Engleskoj ništa ne znači. Pričamo o socijalno-ekonomskim posledicama. To ništa ne znači. Koliko imaš demonstracija u Češkoj, koliko imaš demonstracija svojstvenih u Evropi. Ali čekaj, jel to nisu socijalni nemiri koji su izazvani ekonomskom krizom? Jer ih je bilo i 2018. i 2017. Zašto su ti ljudi zašli na ulicu? Uvek izlaze zbog istih stvari. A što su u ekoenergetskom krizu? Čekaj, sad zadnji protesti, kad je češki premijer rekao da je na ulicu izašlo 150.000 ruskih agenata uticaja. Tako je. Zašto je tih 150.000 ruskih agenata uticaja izašlo na ulicu? Šta je tražilo? Preko, protiv čega se preko bunilo? Sindikata su, dakle, agenti od uticaja potpirili to ljude. To su ti ljudi izašli na ulicu? Potpirili su, dakle, ljude preko sindikalnih mreža, ali ono što je jasno... Ama uzrok zašto su izašli? Izgovori ga. Uzrok je lako naći jer se u Evropi u ovom trenutku odigravaju svake godine na stotine protesta. Sindikati protestuju po celoj Evropskoj uniji. Vidi, protest ne može da bude uzrok protesta. Nije, naravno, ali problemi koji postoje i to je svojstveno. Koji su to objektivni problemi, čime su izazvani? Oni svake godine se bune od Francuza do ostalih ljudi, protestuju ulicama. Pričamo o Češkoj. Kako Češka? Sad si desila Češka i evo nema više protesta. Zašto je izašlo 150.000? To je bio jedan dan protesta. Dobro, taj jedan dan. To je ništa. Zašto je tih 150.000 ljudi izašlo? Tu je bilo ovako, ja sam radio analizu, toga ima na našem web sajtu. Dakle, bilo je antivakcinaša, bilo je konspirologa, bilo je sindikata. Sindikati su, dakle, svetinja u sociodemokratskim državama. Šta su tražili sindikati? Oni su tražili poboljšanje standarda kao što uvek traže, što traži u Srbiji. A to nije analogni zaključak gde je standard. Jesu li to socio... Pa naravna stvar... Jesu li to socioekonomske posledice toga? Nego šta su? Socioekonomske posledice su gubitak... Jesu to, hoće da kaže, sto posledice korone ili čega? Vrlo je prosto, ljudima pada standard. Samo malo, nijedna međunarodna organizacija, uključujući MMF, ne predviđa negativan rast bilo koje evropske, pardon, članice Evropske unije. Ne predviđa se nezaposlenost u Evropskoj uniji. Ali ko, čemu mi svi pričamo o energetskoj krizi prouzrukovanoj ratom u Ukrajini? Energetska kriza je normalna stvar. Jesu li skočile cene? Ali preko 70% građana Evropske unije podržava, dakle, podršku Ukrajini i pomoć nevezano od financijskih posledica. Tvoja rečenica je bila sledeća. Dakle, ljudi svake godine imaju protesti u Evropi. Tvoja rečenica je bila sledeća. Ruski ambasador je nama pretio ovdje. Je pretio, tako što je rekao, da ako se u Rusiji uvedu sankcije, da će biti socioekonomskih posledica. A mi trgovinu sa Rusijom nemamo, tako da te posledice mogu biti samo subverzivne aktivnosti, neredi i ostalo. Čekaj, stani, stani. Ovo ne pričamo uopšte o nama. Pričamo o tome da sankcije uvedene Rusiji dovode do socioekonomskih posledica iz jednog vrlo prostog razloga. Kog? Nema jeftinog gasa na kome se zasniva
evropska proizvodnja, evropska industrija, evropski rast. Nema tržišta ruskog na koje je ta evropska... Evropa nije živela od ruskog tržišta, nego od unutrašnjeg tržišta. Od kog? Nisu izvozili. U Rusiju nisu izvozili. 15% su izvozili, a Rusija je preko 54% izvozila u Evropu. Moramo da završavamo. Dakle, Rusija je zavisna od Evrope po pitanju tržišta. Pomenuli ste uzroke i posledice. Da li je agresija ova na Ukrajini, rat u Ukrajini, posledica ili uzrok moguće, nove neke moguće podele u svetu? Je li to posledica ili je to uzrok? Vidite, to je opomena pre svega Kini da u slučaju napada na Tajvan će se suočiti sa trgovinskom i međunarodnom izolacijom i mislim da je ova agresija na Ukrajinu zapravo odvraćajući faktor u slučaju za napad na Tajvan, jer Kina, dakle, ne živi od svog tržišta, Kinezi ne kupuju svoje proizvode, nego ih kupujemo mi širom sveta. Je li podela, je li uzrok? Da li sam te dobro razumio? Ali svet se podeliti neće, ali ćemo imati bolne tranzicije, pre svega ove energetske. Da li sam te dobro razumeo? Znači, ovo sad što si rekao je meni zvučalo ovako. Šta? Sjedinjene Američke Države produžavaju rat u Ukrajini tako što Ukrajini daju naoružanje i ovaj vojnu opremu. A nije to sad rekao. To je rekao pre ovoga. On je rekao da je to opomena Kini. Ne, situacija jeste opomena za Kinu. Je li ovo uzrok ili posledica? Taj rat se vodi kao opomena Kini. Ne, nego je posledica je da će biti opomenuta Kina, da mogu da isto tako budu izolovani kao Rusija. Uzrok rata. A samo malo, niko nije Vladimira Putina nagovorio na ovaj rat, pretpostavljam. Ili mi želimo da poveći verujemo da je njega neko podgovorio jedno jutro, ajde kreni ti sada. 8,5 hiljada mrtvih ljudi od 2014. U građanskom ratu koji je Putin napravio. Od 2014. godine do 2021. godine je ono što ga je nateralo da izvede tu specijalnu operaciju. A recite mi vi, je li ovo posledica? Sukob je izazvala... Šta će doneti ovaj sukob? Čekajte, Rusija digla pobunu i sad je kriva Amerika što je Rusija digla pobunu. Majdan je digla Rusija, jel? Pa ne, na Majdanu su ruski agenti pucali na civile i snajpera i Berkut brigada je unakazila ljude na trgu. Pričaš o pucanju i snajpera. Pritom imaš Gruzina. Pritom imaš Gruzina, čoveka koji učestvovao u ovoj svemu tome, koji priča da ga je vrbovala CIA. Dovela ga tu. Čovek daje iskaz. To ti primarni izvor. Gospodine Antiću, hoće se podeliti svet ili se neće podeliti? Svet se već podelio. Znači, ovo je posledica, ne uzrok. Dobro, to mi je jasno. Svet je već podeljen, znači nema tu šta. Ovo je samo posledica. A ko je od nas dvojice u pravu, to ostaje da se vidi. Hoćemo to vidjeti u 2023. Da, vidjet će se tokom sledeće. To mi je drago da čujem. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu. Hvala vam.